dati reči, želim prvo da vas pozdravim, drago mi je uvijek da se vidimo ovako uživo, da porazgovaramo malo, razmijenimo iskustvo, uvijek kroz te priče svi odemo malo bogatiji, nešto čujemo, nešto pitamo, nešto se, da kažem, potvrdimo ono što smo već znali i tako, znači kroz te diskusije i ideja ovakvih skupova je upravo je u tome, znači da se popriča, da se otvore teme i da formalno će trajati neko vrijeme, znači mi ćemo držati neka predavanja, ali pretpostavljam da ćete vi nastaviti neku diskusiju posle toga između sebe, što znači da to nije samo ex katedra, odnosno samo jednosmerno, nego će uvijek se to tako desi da se neke teme posle eksploatišu još neko određeno vrijeme. Današnja priča pre svega je, znači, vezana je za osobe sa invaliditetom i osobe sa dijabetisom. Spajamo, da tako kažemo, dve neke teme. Što se tiče dijabetesa, nije to sam po sebi neće doneti invaliditet. Znači, ne dobije se status invaliditeta samo zato što neko ima dijabetes. Ali ono obično, pogotovo kada duže traje, rezultira time da se stekne neki invaliditet, odnosno da ošteti bubreg, ošteti mozak, ošteti krvne sudove, može mnogo toga da se desi i na kraju krajeva to rezultira tim invaliditetom. Tako da mi ćemo danas krenuti da kažemo i jednu i drugu priču o samom invaliditetu i o jednom problemu koji je i usko vezan za i jednu i drugu temu, da tako kažemo, invaliditet i dijabetes. A to je problem neaktivnosti. Znači, to je jedan problem koji je zaista, da tako kažemo, možda centralna priča i ovoga današnjeg okupljanja, a inače uopšte pristupa i organizacije rada sa populacijom osoba sa invaliditetom, naravno i sa osobama sa dijabetesom. Taj sindrom neaktivnosti se definiše kao skup simptoma, sindrom predstavlja skup simptoma koji su usko povezani sa produženim mirovanjem. I on može da nastaje kao rezultat mirovanja u nekog izazvanog, recimo, nekom nesvešću, komom ili tako nekim produženim mirovanjem. Može se javiti čak i u nekim situacijama bestežinskog stanja, to je bitno za ove astronaute i tako dalje. U situacijama kada su neke hronične bolesti pa se dugo miruje, dolazi do čitavog jednog spektra narušavanja funkcija organizma. I da kažem nekim pregledom, kratkim pregledom tih šta se sve dešava, daćemo, da kažem, na značaju cijeloj toj priči, odnosno pojasniti zbog čega nam je to sve bitno. Prvo, što svi znamo, manje više, gubi se telesna masa, obično ostaje ista težina, gomilaju se masti, tako da na taj način gubimo kvalitetnu mišićnu masu, dobijemo masno tkivo, vaga možda pokaže isto. Znači, da nas, da tako kažemo, zavara. Snaga automatski opada i snaga. I to vrlo brzo. To su podaci eksperimentalno dobijeni, koji su zaista ovako, da kažem, zastrašujući. Da dnevni gubitak snage, sile je napor mišića samo, je 0,7, a snaga to je kombinacija u pokretu, znači dinamike sile i brzine, 1,5, pa čak za neke mišićne grupe i preko 5% dnevno. Zamislite kakav je to sunovrat, što znači da čovjek za 2-3 nedelje krahira u realizaciji sile i snage za preko 20-30% u odnosu na ono što je bilo pre svega dvije nedelje, odnosno tri nedelje tog mirovanja. Zatim, znači, dolazi do narušavanja mnogih funkcija, kao što varenja, pre svega manje se luče i pljuvačka, manje se luče hormoni, znači dolazi do usporije, odnosno slabije peristatike creva, pokretljivo creva, što znači posljedica vjerovatno i zastoj u izbacivanju štetnih, odnosno produkata hrane. U plućima, odnosno trahejama, bronhijama, dolazi do gomilanja, lepljenja sekreta, što znači smanjena funkcija pluća. Metabolizam opada, znači produkcija energije opada. Rad srca postaje neracionalan, dobija se u proseku 0,5 udara u dnevno, što znači svaki dan jedan udar srca više.
Kad gledamo to, to ovako ne izgleda dramatično, ali realno govoreći srce, ne, srce radi manje racionalno, više se napreže, više puta mora da otkuca da bismo imali isti efekat. Dolazi čak i do recimo nekih poremećaja orijentacije, halucinacija, čuju se neki zvukovi, sevanje pred očima i to već posle 7 dana mirovanja. To su takođe podaci koji apsolutno su potvrđeni u studijama. Takođe, osetljivost, ovo što je bitno vezano za dijabetes, osetljivost na insulin se smanjuje. Znači, na taj endogeni, osetljivost tkiva na insulin se smanjuje. Što znači, čak i količina insulina koja postoji u telu, ona se ne koristi. Insulin ima zadatak da materije, glukozu iz krvi, ubaci u ćelije. Ćelije obrađuju taj glukozu, šećer, kao gorivo i koriste kao gorivo. Kada dolazi do ovog poremećaja, glukoza, šećeri cirkulišu u krvi, prave štetu, umjesto da se koriste u onom radu koji nam je potrebalo, odnosno za, da kažem, realizaciju zadataka planskih aktivnosti, mehaničkog rada ili intelektualnog rada, zavisi znači, od ćelija koje se koriste. I na taj način, znači, mi sada možemo tu nastaviti sa nabrajanjem svih ovih elemenata i svih ovih nekih negativnih dejstava, zaista ih je jako mnogo. I kad se to sad pogleda, kada saberemo sve ovo što smo do sada rekli i naravno i neke stvari koje sigurno možda eto, i nismo preskočili, smo, nismo ih pomenuli, eto, možemo dodati i nervna funkcija, odnosno funkcionisanje nervnog sistema, takođe narušeno, znači minutni volumen srca se smanjuje, maksimalna potrošnja kiseonika se smanjuje, znači praktično gomila, čega god da se dotaknemo, sve se funkcije narušavaju. Kad sve to pogledamo, dolazimo do zaključka da zapravo to mirovanje je veći problem nego bilo koji invaliditet koji znamo. To što je neko ostao bez noge, to što je neko ostao bez ruke, to što je neko možda povredio kičmu, jeste svakako veliki problem. I to se apsolutno niko ne želi da minimizira. Ali ovo što smo sada nabrojali, ovo je daleko dramatičnije i daleko opasnije za tog čoveka nego sama činjenica da mu je, ne znam, amputirana noga ili nešto, ili je ostao bez vida ili bilo koji drugi oblik invaliditeta u pitanju. Tako da u tom smislu, znači sada zaista naglašavamo značaj svega ovoga i neko naše ponašanje gde treba razmišljati o tome da te ljude, bez obzira na to kakav je oblik invaliditeta, što je moguće pre uključimo u nekakve aktivnosti, fizičke neke aktivnosti, sportske aktivnosti. Sama realizacija, naravno, ne može da ide, da kažem, individualno u smislu tom da će neko kod nas, ne znam, trenera ili već nastavnika ili organizatora sportske rekreacije, dozvoliti sebi da bude lekar. To nije naš posao. Mi zato konsultujemo lekare. Lekar će nam reći da li sme, ko sme, šta sme i koje aktivnosti sme. To je posao lekara. Naše je da organizujemo sportske aktivnosti. Kada smo dobili tu saglasnost, kada smo dobili to mišljenje, preporuku lekara, onda u skladu sa time mi pristupamo organizaciji tih aktivnosti. Sama organizacija tih aktivnosti opet trebala bi da sadrži i trebala bi da uključi mišljenja što šireg spektra ljudi. Mi ovde, čini mi se onako u nekim razgovorima sa trenerima, imamo neku malu vrstu, ne znam kako da je nazovem, sujete ili tako nekog razmišljenja koje nam daje za pravo da smatramo da najbolje znamo nešto. Da ne treba da o tome ja znam najbolje. Pa praktično čak imamo i među klincima, sportistima, često situaciju nauči ili dobije, ne znam, crni pojas u karate, on sve zna, više ne može da mu kažeš ništa. Ili šta ja znam, napravi neki rezultat u fudbalu, on je gotovo, ne možeš ti više njemu da objašnjaš. U svakom poslu, pa i ovom našem, znači, jako je bitno razmena iskustava, kontakt, komunikacija. Što znači da organizacija ovih sportskih aktivnosti mora da podrazumeva uključivanje mišljenja lekara, već sam rekao, pod broj 1,
i zaista bi bilo neozbiljno i neodgovorno krenuti, a da nema, da bilo koja od tih osoba nije lekarski pregledana, da lekar nije dao saglasnost i rekao da sposoban je za rad. Znamo, svi radimo u klubovima, svi smo radili sa sportistima. Ne može da izađe na utakmicu klinac ni jedan ako nema pečat. Ako ga lekar nije pregledao i ima u takmičarskoj knjižici sposoban za sportske aktivnosti. Zašto mi smo drugačije razmišljali kada su u pitanju osobe sa invaliditetom? Isto, znači lekar treba da da mišljenje. Druga osoba koja je tu također jako bitna i čije mišljenje treba uvažiti, to je psiholog. Psiholog nam može pomoći jako puno svojim nekim razmišljenjima, svojim nekim stavima, razgovorom sa osobom sa invaliditetom koja će nam približiti šta su problemi, kakvi su načini razmišljenja, kakvi su stavovi prema uopšte i sportu i životu i zajednici, okolini i sve ono što možda bismo i mi otkrili, ali u nekom, da kažem, dužem periodu. Trebalo bi nam više vremena, trajalo bi malo duže, a psiholog je, njemu je posao i njemu je zadatak da to na praktično već na ovom prvom ili drugom sastanku i razgovoru može da otkrije i da vam predoči. Treća osoba koja bi tu također mogla da bude i trebala da bude uključena, to je i socijalni radnik. Ili on će vam pomoći. Pogotovo znači ovdje kada mi koji radimo u sportu i gdje dajemo sebe. Mi većina nas koji radimo u sportu dajemo sebe i, što kažu, i srce i dušu u taj posao. I u tom smislu puno dajemo, puno i očekujemo. Ne u smislu, kad kažem očekujemo, ne u smislu nekog, da kažem, materijalne, ne znam, neke druge satisfakcije, nego očekujemo napredak, očekujemo da će to dete ili taj sportista da napreduje, da bude bolji. E tu će nam također taj socijalni radnik pomoći. On će nam otprilike na račun razgovora sa njegovom porodicom, sa roditeljima, da odakle dolazi, iz koje sredine, pomoći i da napravite neku vrstu prečice kako možemo brže i bolje da zajednički napredujemo. Tu bi također trebalo da bude uključen i defektolog, jer ako je u pitanju invaliditet, ako je dete slepo ili sportista, osoba s kojom radimo slepa, taj tiflo pedagog će nam sigurno, njegove će nam informacije sigurno biti korisne. Ako je u pitanju neka intelektualna ometenost, oligofrenov pedagog će također biti itekako koristan. Ako je, ne znam, oštećenje sluha, također, znači surdoj. Znači, svakako da ta osoba, da u tom timu treba da bude i takva osoba, odnosno specijalista za taj oblik invaliditeta. I i pored toga, lično smatram da je jako bitno da napravimo dobar kontakt kad radimo sa djecom, da napravimo dobar kontakt sa roditeljima. To je nešto što nam roditelji će nam pomoći predočiti šta dete voli, šta ne voli, šta trpi, šta ne trpi. Ovo su stvari koje su vezane za sam invaliditet. Sada kada to dodajemo, ovdje da kažemo, širimo ovu priču i sa dijabetesom. Već smo pomenuli da u onom delu izlaganja štetnih posljedica mirovanja, pomenuli smo da je ta iskoristljivost glukoze iz krvi narušena, odnosno osjetljivost na taj endogeni insulin, na značajno narušena mirovanjem, što samo po sebi upućuje na to da između ostalog, zbog svih ovih razloga koje smo nabrojali i zbog pojave, odnosno prevencije i kontrole dijabetesa, treba upražnjavati sportske aktivnosti. Kada govorimo sada o tome šta su to i kakve su to sportske aktivnosti koje bismo mogli da preporučimo, pa tu u principu i kada govorimo o svim oblicima invaliditeta treba vidjeti šta je cilj, šta je ideja. Ako ubacujemo aerobne aktivnosti, utičit ćemo pozitivno, stimulativno na iskoristljivost, na oksidativne procese u organizmu. Znači na razgradnju, eliminisanje štetnih radikala, stimulisanje oksidativnih procesa. Ako radimo vežbe snage, ugradnja proteina, belančevina, znači izgradnja mišićne mase. Ako radimo vežbe fleksibilnosti, pokretljivost u kukovima, uopšte pokretljivost koja je također jedna bitna stavka koja je za svakoga bitna, ali je sasvim sigurno razlika zavisno od toga koji je oblik invaliditeta i koji je nivo oštećenja kod osobe sa kojom radimo.
Takođe, veliki broj osoba ima problem sa respiratornim funkcijama, znači vežbe disanje, takođe mogu da budu opcija. Vežbe neuromišićne koordinacije takođe mogu biti interesantne, vredne, da tako kažemo, preporučene. Kada govorimo sada o tome kako bismo konkretno organizovali sportske aktivnosti sa nekim dijabetičarom. Tu u suštini nema nekih, da kažem, previše velikih razlika u odnosu na ovo što imamo kada radimo sa osobama bez invaliditeta, sa invaliditetom, ili bez dijabetesa. Znači, apsolutno tu su neke sličnosti postoje, sportske aktivnosti su sportske aktivnosti i metodika sportskog treninga je, da kažemo, jedinstvena, ali postoje neke specifičnosti, neke osobenosti na koje bi trebalo obratiti pažnju. Pre svega, ovde kada govorimo o konkretnom uključivanju u ove sportske aktivnosti osoba sa dijabetesom, najvažnija stavka, najvažnija pretpostavka u celoj priči, kontrola, praćenje nivoa šećera. To je nešto što je, da kažemo, glavni zadatak. Podrazumeva se, znači da bez obzira kako je organizovano to praćenje, barem 3-4 puta u toku dana, to je neki minimum da se kontroliše nivo šećera. Bez toga mi ne možemo imati predstavu ni šta smo radili, niti kako se da tako, kakav je odgovor na sve to što radimo. To je prva stavka. Druga stavka, znači ovde koja je takođe jako, jako bitna, pridržavanje nekakvih, da kažem, nekakvih zakonitosti, nekakvih podataka, odnosno parametara do kojih smo došli prateći tog našeg sportistu. Manje više poznato je, znači, da odgovor nas nije isti. Nije isti. Svi mi ovde imamo drugačiji i na napor, i na opterećenje, i na kraju krajeva oporavak je nam je različit, ali, znači, i na insulin koji dijabetičarima se daje, takođe, odgovor nije isti. Imamo situaciju da će jedna ona jedinica kod nekoga čoveka biti na takvom nivou da neutrališe 10 grama glukoze. Kod nekoga... Osjetljivost, jasno, znači, apsolutno to, do toga ne možemo doći odokativno. To nisu stvari koje mi možemo u nekom razgovoru, u nekakvom, da kažem, preporukama doći, poći od nekih standardnih vrednosti, ali samo standardni praćenje toga, doći ćemo do toga šta i kako za konkretnog tog sportistu možemo očekivati. U današnje vreme imamo i ove pumpe koje su, ja ne znam koliko one su sad malo još uvek skupe i nisu toliko... Fondovske su... Pa fondo bože, ali mislim da, koliko sam shvatio, ne mogu svi baš da ih dobiju. Kaj malo... Za divno čudo koje što je država, onako malo čudo, na svaki neregulisani dijabetičar, znači može da ima pravo na pumpu. Što je preduslov da uđeš u lošu kliničku sliku da bi dobio nešto što je potrebno. Što ti pripada. Što ti pripada. Ima toliko odgovornih ljudi koji mora da uđu u lošu kontrolu da bi stekli uslov za pumpu. Da. Dobro, to su te neke male nelogičnosti, znači nije ideja sada da pričamo o, da kažem, socijalnim tim problemima i problemima kako to refundira zdravstvena organizacija, odnosno zdravstveni fondovi, nego upravo, znači, u ovom delu koji je vezan za našu struku, a to je organizovanje samih sportskih aktivnosti. U tom, bez obzira, znači, da li ima pumpu, da li nema pumpu, znači, to je sada, da kažem, tehničko pitanje, nama je bitno, znači, da imamo u vidu nekoliko stvari koje su za organizaciju treninga bitne. Prvo, znači, trebalo bi uskladiti taj, odmah se razumemo, bolje je prepodne, bolje je jutarnji trening za dijabetičare, bolji nego večer. Ako možemo da biramo, uvek je bolje nek to bude ujutro. Zašto ujutro? Zato što mi imamo, da tako kažem, posle ceo dan gde možemo i da pratimo i šta se dešava i šta se zbiva sa tim našim detetom ili sportistom sa kojim radimo.
Vi ako imate uveče trening, pogotovo ako je to kasno uveče, vi ne znate, čovjek to legne na spavanje, vi ne znate mu preti realna opasnost da upadne u hipoglikemijsku komu. Znači, praktično neke stvari koje mogu da u najboljoj nameri, znači da praktično napravimo goru stvar. Što znači da, ako možemo da biramo, nek to bude prepodne. Druga stvar, ako možemo, ne ako možemo, nego tu bi morali da imamo ipak organizovano tako da taj neki obrok, ozbiljan obrok, bude pre tog treninga, ne neposredno pre nego, nego ne par sati pre treninga, znači da on ima obrok, da možemo da pratimo sa kojim nivom šećera u krvi on i dolazi na taj trening. Imamo opasnost, realna opasnost jeste da usled tog napora, pogotovo kada se uzima onaj insulin koji je kao korektivno na dodata još vrednost, da za vreme treninga ode u hipoglikemijski problem, znači da mu padne, dođe do naglog pada šećera. To treba izbeći. To ćemo izbeći tako što ako neko ima, recimo, šta ja znam, šećer, imate ljude s koji, recimo, 10 milimola. Njemu ne treba ništa ni davati, on može, ono, može na trening, znači sa tim šećerom, jer on će taman, znači dok bude radio, on će da troši. Ali ako je neko već ko uzima insulin i došao u situaciju da je to, da kažemo, neka niža vrednost, pa onda je bolje da uzme za svaki slučaj, da uzme malo ugljenih hidrata, to su obično ni napici, recimo, sa ugljenih hidrata, da uzme to i da na taj način, da tako kažemo, predupredimo ovu neželjenu situaciju, taj ulazak u hipoglikemiju. Također, recimo, dobra stvar, praktični savjet koji je vezan za vreme treninga, uvek treba tu u blizini da bude negde najbolje taj rastvor, znači glukoze da bude, ugljenih hidrata neki, znači rastvor, koji će, ako primetimo, znači odmah da na licu mesta, tečni su najbolji zato što najbrže reaguje. Naravno, znači to je najbolje ga imati tu pri ruci. I, realno govoreći, treba pratiti to. Ako trening, ajde ovo da kažemo, ove treninzi koji su po obimu 30 minuta ili do 45 minuta, nisu toliko rizični, ali ako imamo duže treninge, to već, da kažem, sa protokom vremena povećava se rizik, šta će se desiti. U situacijama kada se šećer prati permanentno, onda je to, da kažemo, jednostavnije, jer on izlazi na onom displeju i praktično može se reaguje. Sad vidite, ove novije pumpe, one čak izbacuju i opasnost, one reaguju već kada nivo šećera padne, ne kada uđe u hipoglikemiju, nego već kada na osnovu parametara prikaže da se približava toj rizičnoj, da kažem, granici. Ona već tada reaguje i to su situacije koje, gde treba jednostavno, zaustaviti trening, prekinuti trening, uzeti ovo što smo rekli, znači na taj način preduprediti. Što se tiče samih tih, što se tiče nekih, da kažem, opterećenja, odnosno nivoa opterećenja, obim obično nije problem. Inače, intenzitet je nešto što reguliše treniranost sportiste, pa na kraju krajeva i ovih rekreativaca. Kada radite sa rekreativcima, kada radite, da kažem, u neke zdravstvene svrhe, onda je obično ova aerobna aktivnost sasvim dovoljna. Povećavanje tog intenziteta može da bude onako laički gledano, kad vidimo da diše duboko, znači to je taj nivo opterećenja, to je taj intenzitet. Preko toga anaerobno opterećenje, to je samo za sportiste. To ovim rekreativcima nije ni neophodno, ne treba ih dovoditi u tu situaciju. Znači, anaerobno opterećenje, odnosno opterećenje u zoni bez dovoljne količine kiseonika, to je nešto što nam je neophodno za vrhunske sportiste. Ako neko hoće se takmiči, on ne može bez toga da postigne formu. Znači, da se razumemo, ne postoji ni jedan vrhunski sportista koji može da trenira aerobno i da bude tamo uspešan. To, da se ne lažemo. Može da trenira satima i danima i po 8 sati dnevno, neće biti uspešan sportista. Ali za ove, kada kažem, rekreativce, to može da bude granica dobra. Znači, dok, ajde, kažem, intenzivno neko disanje,
digne se puls, može da duboko diše. Do koje pulsa, profesore, vi smatrate da je to optimalno? Pa idealno bi bilo recimo tu da se drži ta aktivnost tu do 150 recimo, to je to. To je 150, 155, to je to. To je taj temp, to je taj, to je, može se već reći, intenzivna aerobna neka aktivnost. Znači, to može. 180, to je visoki puls, to su tu, 170, 180, tu, zaista, kažem, znači, to će vam biti neophodno za sportiste. To oni moraju da treniraju na tom pulsu. Ali za ove rekreativce ja to ne bi dao, zašto, mislim, nema potrebe. Tako da recimo sa time to može da se, da kažem, dobro reguliše. Druga stvar, drugi neki pokazatelj je intenziteta kod ovih koji nisu sportisti. Bi moralo da bude orijentir iznad praga, a ispod tog, da kažem, gornjeg nivoa koji je, da kažem, rizičan. Prag podrazumeva neku aktivnost ispod koje vi nećete imati nikakav efekat. Što znači, sad karikiramo, ako uzmemo sad i ne znam, sad uzmemo olovku i prevrćem, mogu da je prevrćem satima, ali tu nema efekta. To jeste neki rad, ali toliko beznačajan da nema napretka. Znači, neki taj, da kažemo, donji taj neki prag mora da postoji, smatra se da je to, recimo, već, ajde, da kažemo, možda preko 110 puls. Već ispod toga to više i to i nije, to možda bude za smirivanje, za opuštanje i tako dalje, ali da trenažna aktivnost ne. Taj gornji prag, to je ovo o čemu govorimo, o čemu smo se zadržali, to je nešto što kod ovih rekreativaca ne bi trebalo prelaziti. Nije to toliko problematično i možda da kažemo ako neki put se desi, ali ako mi pokušavamo da nekome ko nije sportista držimo opterećenje na tom visokom intenzitetu, rizikujemo mnoge stvari. Pre svega, povređivanje. Znači, riziko od povređivanja. Pretreniranost. Zamor. Pretreniranost. Pretreniranost će doći od visokog intenziteta, neće od obima. Jer vi ne možete nekoga terati, ne treba li da se bojimo toga. Velik obim. Trenirat će 2 sata, 3 sata, na kraju će kaže dosadno mi, neću više i gotovo. Nije se desilo ništa problematično. Ali sa visokim intenzitetom lako možemo da uđemo u tu zonu. Jer to kratko traje i sad pogotovo svi smo mi kao treneri dovoljno i sugestivni i na kraju krajeva ti naši sportisti sa kojima radimo, odnosno korisnici tih naših programa, često hoće da nam se dopadnu. I sad ajmo još malo, mi na to možemo da izvučemo iz njega i to nam treba kod sportista, da izvučemo ono što kažu neki maksimum iz njega. Ali kod ovih je to onda rizično. Jer onda ga s tim, ajde drži, ne daj ga lama, može on to da izgura. Ali on od toga ima više štete nego koristi. To me je problem. Zato govorim, znači, oko obima. Idealno je 45 minuta, mislim, to da kažem, tu nećete sigurno pogrešiti, ali i duže da traje, nije to, to sigurno nije nešto na što treba pretjerano da, o čemu da brinemo. O intenzitetu moramo da brinemo. Tip aktivnosti, naravno, znači, to smo već rekli, zavisno od toga šta je problem. Nije isto za cerebralnu paralizu, recimo, ili šta za amputaciju, pogotovo te amputacije koje su, ajde da kažemo, obično ono koje su posljedice dijabetisa, ove su zbog propadanja krvnih sudova, gangrene i tako dalje, ali recimo neko koji u saobraćaju ostao bez noge, što ja znam, pa je zdrav čovjek, praktično saobraćajka ostao bez noge, u suštini može da radi sve, praktično kompletno, sva opterećenja. Šta je ovdje, i ajde da kažem još i učestalost vežbanja, i tu bi trebalo i taj da kažem pojam da malo razjasnimo. Tu opet treba imati u vidu koja je vrsta aktivnosti. Aerobne aktivnosti, pa možete svaki dan, neće to biti problem. Već ako da kažem insistiramo nekim vežbama snage, one mogu da budu 2-3 puta nedeljno. Neke te vežbe elastičnosti isto par puta nedeljno. Znači, otprilike zavisi koje aktivnosti protežiramo. Šta bi moralo da budu ovdje ograničenja, odnosno na šta posebno mora da se pazi? Kada su u pitanju dijabetičari, jako je rizično i problematično
ono dijabetično stopalo, dijabetsko stopalo koje se javlja kao posljedica propadanja krvnih sudova, neuropatije i tako dalje, to su stvari koje kad uznapreduju, on su više skoro da i ne može da trenira, tako da to je već kasno, ali to u suštini treba primetiti, treba pratiti. Već na nekim pojavama toga, ako se to primećuje, pojavljuje se propadanje krvnih sudova, propadanje tih nerava perifernih. Bolje je, brate, da radi recimo bicikl, jer tu nema, ili da pliva. Jer tu nema direktno opterećenje na stopalo, na te delove, nego da trči, recimo. Jer on kad trči, kako god bilo, on praktično to povređuje. Narodski rečeno, povređuje. Ako vozi bicikl, tu nema nekog direktnog udarca na te delove stopala. Također, ako gledamo, znači, taj, govorili smo malo pre o nivou glukoze. Granica neka koja bi morala da se, da kažem, uvaži kao crvena linija, to je 14. Znači, ko ima 14, ne bi trebalo... Ne bi trebalo da idu napor. To je, da kažem, to je neka granica koja je već stvarno crvena linija i to, apsolutno... Kad govorimo sad o ovome, ne znam sad koliko ste, verovatno, mislim, pratite to i u toku ste, ali kad radimo sa sportistima, jednostavno moramo se najviše da te neke pokazatelje pratimo. I to kad pratimo, kad ih imamo u nekom periodu, mi onda dođemo lepo do neke mere. Tačno znamo šta što je pojeo, koliko će to da proizvede, odnosno koliko će da digne glukozu. Kad prima insulin, također znamo, znači, ajde kažem, ima onu standardnu neku bazalnu vrednost, ima onaj bulus koji se dodaje da reguliše taj višak, otprilike, i mi uđemo, ne možemo mnogo više da pogrešimo. Nema tu nekih prevelikih stvari, prevelikih grešaka. Još jedna stvar ograničenja, odnosno da kažem pažnje u ovoj situaciji kada se organizuju ove stvari, to su one stvari kada su problem oko, pošto dijabetes hoće i na vid da udari i tako, tu isto lekara treba konsultovati, ali se tu ne preporučuju visoki napori u smislu maksimalnog nekih opterećenja sa tegovima, skokovi i tako dalje, gde se diže puls, diže pritisak, znači apsolutno to nije nešto što bi smo preporučili, što bi smelo da se radi. I to bi otprilike bile neke, ajde da kažemo, te neke stvari koje su tu najbitnije, da se o njima vodi računa. Sve ovo drugo, znači, praktično, apsolutno je moguće. Čak recimo, dobro, sa ovim pumpama, one sad prave ih da budu otporene na vodu, nisam siguran baš da je idealno rješenje da plivate, da se pliva sa njima, iako su one pravljene sad da budu prave ove novije, da budu otporne na vodu, ali u suštini, opet, u to vreme kad pliva, može to se skine i, eto da tako kažem, iskontroliše se na ulasku, ne ostaje se predugo. Ako trening duže traje, često će vam se desiti, da rekli smo malo pre, nije problem. Ali onda u toku treninga napravimo kontrolu glukoze. To je onda jednostavno. Za ove treninge na suvom, ove pumpice, one su sad, kad se lepo sa onim pojasem, kad se stavi, recimo, ili šta ja znam, elastičan pojas preko njega, može se trenirati. Ne može borilački sportovi, jer je zakači mehanički i tako dalje, ali većinu tih aktivnosti, ne znam, kao što je trčanje, kao što je nekako da kažem, to mogu da se realizuju. Tako da u tom smislu, znači, apsolutno nema nekih prevelikih prepreka. Koliko je sve ovo tačno i koliko je ovo sve ubedljivo, najbolje nam pokazuju sportisti, vrhunski sportisti koji imaju dijabetes, a ostvarili su vrhunske sportske karijere. Da li znate neke, ima ih dosta. Znači, ima... mislim, igra u Real Madridu sa dijabetesom tipa 1. Tako je, on je jedan od tih primjera koji je odličan primjer,
Ali tu su i Steve Redgrave, petostruki olimpijski šampion, 9 puta prvak sveta, veslač Velike Britanije. Tu je Gary Hill, plivač američki, 10 olimpijskih medalja, 5 od toga 5 zlatnih. Tu su, znači, veliki broj, naš Nemanja Vico, prvak Evrope, svjetska liga, ne znam, sa Partizanom, 3 titule, 3 kupa, ovo. Veliki broj sportista različitih, iz različitih sportova. Što iz fudbala, što iz ragbija, što iz relija čak, što tenisa, što, znači, veliki atletika, znači, veliki broj, zaista veliki broj sportista koji su napravili jako dobre karijere, jako uspješne karijere, apsolutno su pokazali da to što su imali dijabetes, apsolutno nikakva smetnja nije bila. Prihvatili su to, iako, znači, u njihovim, pogotovo ove starije generacije, Scott, onaj hokejaš, on je dva puta je bio u pobjedi kod NHL lige, ali su oni pričali, recimo, njihove te ispovesti, njima su savjetovali, kad su im otkrili dijabetes, savjet, pogotovo te starije generacije, to se nije toliko znalo, ti moraš da prestaneš, ti ne smiješ, a onda nađe neko, srećom nađe neko, da kažem, u tih ljudi koji je poznavao to i poznavao temu i dođe i kaže, ko ti je rekao da prestaneš? Ne treba da prestaneš, naproti, ti treba se baviš. Govorimo sada ovdje o dijabete, ovo je uglavnom, znači, verzija 1, odnosno tip 1, to je, otkrije se u nekom, sa 12-13 godina, u nekoj mladosti i praktično ceo život kontrolisan. Dijabet 2, on je 80% vezan sa gojaznošću. 80% vezan sa gojaznošću. Znači, kažu, pod eksperimentalne studije, pokazali, 7% smanjite težinu, 58% smanjite verovatnoću dijabetisa 2. Znači, to su, kažem, praćene studije na velikom broju ispitanika. Zaključak je prost. Znači, šta možemo da uradimo? Za sada, nauka to nije još došla do toga da to može da kaže dijabetis, evo, gotovo, nema. Ima, ostaće. Ali, može da se prati, može da se kontroliše. I ljudi koji kontrolišu dijabetis žive normalno, apsolutno normalno, neometano, dugoveči su, uspješno žive. Ovdje smo ove sportiste pobrojali, fantastične karijere napravili, ali šta ostaje? Ostaje, znači, mora se voditi račun o ishrani. Ja neću danas o toliko ishrani, ali ne treba mnogo da u tome, mnogo je toga već rečeno, znači, nizak glikemijski indeks, manje ugljenih hidrata, više, da kažem, vlaknastog povrća i tako dalje, znači to je ta hrana. Fizička aktivnost, obavezno, rekli smo, znači, umerena za onog koji neće da bude sportista, umerena, da kažem, neka umerena aktivnost aerobnog tipa ili intenzivno, da kažem, u zoni do intenzivno aerobnog opterećenja. Kod ovih koji su sportisti, on mora da ulazi u anaerobiju, to apsolutno nije ništa sporno. I redovno ova, da tako kažemo, tretman taj medicinski. Kod ovih nekih, da kažem, blažih početnik, tu može nešto još i leko, je ono, uglavnom insulin je, da kažemo, i dalje najbolji i najsigurnija stvar. I redovno, znači, kontrolno, ne može da zaboravio sam danas, zamislio sam se ovo. Mislim, apsolutno, one koje, da kažem, odgovoran i one koje o tome vodi računa, ne može da zaboravi, to su stvari koje mora da se kažem, na odgovarajući način prate. Eto, to je otprilike ovo što je vezano za današnju ovu neku priču o invaliditetu i o dijabetesu. Preplivću se, možemo da kažemo, preplivću se, ima je puno dodirnih tačaka, jer je problem i kod jedne i kod druge, znači, zaista ovako, vidimo kako god da okrenemo, iz koje god strane, da zavrtimo priču, aktivnost je nešto, odnosno sportska aktivnost je nešto što izlazi u prvi plan i nameće se kao ključna stvar. Ili imate neka pitanja, nešto još da razjašnjavamo, da produbimo? Recite. Evo, ja prvo da se javim kao višegodišnji, da kažem, držalac te, da ne kažem, bolesti, nego tog problema, mm-hmm. diabetes tipa 1.
istovremeno da pozdravim mog profesora Gorana Kasuma sa fakulteta, bili smo 93. godine, bili ste asistent kod Ćirkovića i baš sam ostali u izuzetno lepom sećanju. Ovaj, znači, osvajač medalja na evropskom i svetskom prvenstvu u vrvanju, što to nismo napomenuli malo pre u prezentaciji kolegi. Nema veze, ali to se sve nadovezuje jedno na drugo, jer mi pokušavamo na neki način da plasiramo fizičku aktivnost na osobe sa invaliditetom, odnosno u ovom slučaju sa dijabetesom, gde smo sad trenutno prisutni. Dalje isto bih hteo da dodam da svaki sport, pogotovo i sad fudbal, koji je isto aerobno anaerobnog karaktera, znači ne možemo striktno da se vežemo za aerobnu aktivnost, znači gde je istovremeno uključena ja anaerobno i aktivno, gde se prepliču, znači te usmerenosti je sam fudbal, naša situacija. Dalje, po tom pitanju dosta je prisutna i, da kažem, neka stidljivost ljudi po pitanju otvorenosti tog dela, da li je dijabetičar ili nije, tako da automatski on sprečava dotok informacija do njega, da ih primi kako treba i da ih plasira da bi sam sebi pomogao, tako da i roditelji ne rade ni za svoju decu po tom pitanju, da ih edukuju na pravi način kako da ih regulišu po tom pitanju. Dalje, po pitanju aktivnosti u tim mečanizatima, sad malo opterećujemo i osobe ovde koje nisu uključene ili nisu dublje u povezanosti sa dijabetesom u tim večernim satima, jer taj dijabetes uglavnom u tim večernim satima bude i najviši. Tako da upražnjavanje fizičke aktivnosti u tim večernim satima na osnovu svoje lične situacije, a bio sam i u azijskom svetu, gde kad sam polazio tamo, gde mi je baš lekar opšte prakse meni rekao ili si lud ili si mnogo hrabar, pa ideš tamo, otišao sam kao fitness coach, a bukvalno sam radio sve gde su i tamo isto, znači nije to samo situacija kod nas, isto i tamo neinformisanost, da kažem, po tom pitanju, jer nije prenešena adekvatna informacija, nisu ljudi upoznati sa tom boljkom koja je široko dosta rasprostranjena trenutno u svetu, da ima mnogo i gojasni, dalje tip 1 i tip 2, totalno dve različite bolesti, dijametralno suprotne, da nema nikakvih veza. Dalje, isto je to veliki problem kod nas i ta ekonomska kriza koja vlada. Ja se nadovezujem samo na vašu priču, sad nije klasično pitanje. Ekonomska kriza, znači to je pitanje sad i ljudi koliko mogu da se podvrgnu, to je adekvatno i iskreni, da se uključe na tu adekvatnu terapiju koja je potrebna u tom delu. A ta fizička aktivnost dalje u tom delu, znači troši se jetren glikogen, tako da na kraju fizičke aktivnosti, ako se izmeri šećer, bude taj šećer 9, 10, 11, posle utakmice, koji ga... Ja sam igrao i savezni rang takmičenje. Savezni rang, bio sam u Prištini 93, bio sam u Čukaričkom, bio sam u Zastavi, u drugoj ligi, posle sam igrao Srpsku ligu, znači sa dijabetesom, gde su mi te vrednosti bile 9, 10, 11 posle, gde i posle fizičke aktivnosti počinje da se troši, da traje trošenje, tako da postepeno pada. Ovo je isto jedna dodatna informacija za prisutne. Dalje, šta je neregulisan dijabetes? Isto, preko 14. Kad se desi, isto je, on stalno varira, to ne možemo da definišemo tačno koliki, kod mene ide, desi se posle neke, možda u određene situacije, da vremenske prilike, šta, još uvek je tačno neodređeno, dođe do 16, 17, pa uključim neku fizičku aktivnost pa se spusti dole. Ali to je čisto sve individuo, kako ste malo pre rekli, individualna stvar, kako će ko na određen način da prihvati tu svoju situaciju i kako će njegov organizam da odreaguje na taj stimulans koji mu se daje u tom trenutku. Sad taj 14, znači meni prelazi, ja odradim fizičku aktivnost, pustim ga posle adekvatno.
To su nenormalne količine. Ja o tome govorim, to treba izbeći. A to što će neko da zasprinta 5 metara, 10 metara, to nije, on posle toga prirodno, pogotovo klinci koji, mislim, oni koji nisu trenirani sportisti, on prirodno pravi pauzu posle toga. Ne znam da ste gledali, ali klinci kad igraju, oni kad se umore, oni počnu se svađaju. Bio je gol, nije bio gol, nije bio enac. I oni taman dok se rasprave, to oni se odmore. To je to. Druga stvar, znači ovo ovde, vrlo interesantno što ste rekli, znači zaista to jeste bitan stav, stres. Preskočili smo, ja sam preskočio da kažem, vrlo bitna stavka i zbog toga, između ostalog, hvala vam na podsjećanju, znači ovome, sportske aktivnosti, između ostalog, i na to pozitivno utiču. I utiču na sljedeći način, znači stres postoji, izvor stresa, svi mi, da tako kažem, u toku dana ne možemo to da izbjegnemo. Evo, sad smo videli, znači, dolazimo ovde, treba da skrenemo desno, žena nam trubi, znači, pod stresom je, zato što smo je, zatvorili smo je, skretanje desno na uslov i ona je ljuta, nervozna, verovatno su je hormoni tog trenutka malo proradili. Mi smo se smejali unutra, znači, kod nas nije bilo, ali kod nje, ona je bila pod stresom. Zakasniš na autobus, nema struje, evo, stres. Znači, izvor stresa ne možemo da izbjegnemo, ali reakcija na stres je opet individualna. Reakcija na stres, znači na isti problem, sada evo ovdje, konkretno nemamo struje ovdje, neko bi se nervirao, pa kako imam seminar, pa kako, baš danas da nemam, pa ovo, pa ono, neko kaže šta, nema veze, ništa ne pali da pričam, nemam. Znači to je konkretna biohemija pokazala da sportske aktivnosti snižavaju nivo cirkulišućih kateholamina u krvi. Kateholamini su direktno odgovorni za odgovor organizma na stres. Što znači, visok nivo kateholamina, veliki odgovor na stres. To ste viđali kad neko dođe na pijaci iz čista mira, šta ti ovo, nešto, nekoga. On je ubeđen zato što nije on kriv. Njemu su nadbubrežne žlezde naduvale veliku količinu hormona u krvi i on doživljava da je neko što mu rekao, molim vas, molim te pomiri se, znači ovo ono, on gleda, kaže, da napada me ovo, ono, hoće se bije, hoće da, ako treba, oružje da potegne, znači, zašto? Zato što je to, katekolamini su to naduvali, taj odgovor takav. Sportske aktivnosti su tu, između ostalog, da snize nivo toga u krvi. I onda imate situaciju takvu da sportisti, evo, malo pre smo pominjali borilački sportovi, trenira tri puta dnevno i sad tamo neko dođe pijanac i tamo, lomi ono, nikoga ni, što kažu, ni ne pogleda ga, kamo li neko bi drugi, znači, skočio da, što kažu, da mu glavu ošćafi, znači, ali ono u suštini, hormoni su, da tako kažemo, niski, ovo na svom mestu, gledaš, kaže, vidi ovo budalo što radi, a opet neko drugi, znači, koji je, da kažem, došao, već našpricam, hormonima, njega to, on to doživlja kao, kako on meni tu, on meni gasi muziku, pravi muziku, ono, menja mi stanicu, znači, ajmo odmah da mu glavu ošafim. E, to su ti hormoni, zato je, da kažem, zato je između ostalog i sportska aktivnost, melem jedan, kakav je, da kažem, bolje nema. Jer ovo sa lekovima, da kažemo, to je, uvek je, lekovi su, oni imaju i neku svoju pozitivnu i svoju neku negativnu komponentu. Ne govorimo insulinu, insulin se pokazao jako dobar, tako da to, kada je o tome reč, on je jako dobar, ali recimo antibiotici, svi znamo, imaju negativnu komponentu. A ove stvari, sportske aktivnosti, ako su, da kažem, pravilno određene i nisu, samo ovo što smo rekli, da se ne preterere, onda to nema negativnih efekata. Tako da i to je jedna od tih stvari koja je apsolutno, samo da kažemo, nadovezuje se na ovu priču koju smo malo primali. Ili ima još neko nešto da, što kažu? Pa ništa, ja bih dodao samo, mislim, ključnu stvar ste rekli u vašem izlaganju, taj jedan strah. Pre svega, da kažemo, iskustveno za dečji dijabetes mellitus tip 1, koji je, da kažemo, nužno da bude pod nadzorom roditelja, okruženja, nastavnika ili već trenera, pošto su deca generalno mala, mora da imaju stručan nadzor. Dosta roditelja i izbjegava baš tu fizičku aktivnost da bi smanjila, da kažemo, obaveze. A obaveze je praćenje, koje je, da kažemo, i kontinuirano i naporno je. Pogotovo za jedan
period kampa ili trenažnih procesa gde su neophodne pripreme. Dosta stvari se uči i jednostavno mora da se prođe kroz sve te stvari. Kontrola i merenje. Znači, merenje je nešto što je neophodno. Znači, mnogo puta zna da zavara. Tako da neka odokativna metoda ili dobro sam, okej sam, u dijabetesu ne rešava problem. Znači, merenje i aktivnost i ovaj znanje oko insulina. Znači, pošto nama trenerima ili roditeljima to je poznato, dosta možda nastavnicima u školama ili učiteljima, učiteljicama gde dete boravi. Narednih par sati mora da zna ovaj, definitivno šta se desilo ispred i šta može da očekuje ovaj, u nekom periodu posle. Takođe, okruženje mora da jednostavno bude upoznat i da uvek imaju ugljene hidrate, sokove i voće, to je definitivno nešto što će najbrže da odreaguje na hipoglikemiju. Evo nam i struja. Tako da, eto, ovaj, što kaže, te neke stvari su jako bitne, ali ovaj, mislim da svi ovdje ljudi koji su danas tu sa nama je neka grupacija ljudi koje se interesuje i koja može kvalitetno i da odgovori na ove probleme. Dobro, danas je to, to jeste zaista, da kažem, izuzetno, izuzetno velika rasprostranjena, znači velika, velika ovaj, incidenca i to u suštini apsolutno postaje, da kažemo, situacija realna gde će i čak i oni koji, treneri ili ljudi koji do sada možda i nisu direktno bili zainteresani pretrano za ovu temu, doći u situaciju da neko od tih, da ima sportistu ili jednog ili više, znači koji ima sličnu situaciju. Tako da, a ovo ovaj, vezano za roditelje, mislim, to smo spomenuli, zaista, znači, najveća dobit u radu tom je ako uspemo da pridobimo roditelje, da budemo na istoj strani. Jer mi imamo problem u sportu što stalno imamo, da kažem, rat jedan između trenera i roditelja. I to slušamo s tome, roditelji, u suštini nije dobro da se roditelji mešaju stručni rad, to sigurno, znači, apsolutno ja o tome ne govorim, ali da roditelji najbolje poznaju svoje dete, u to sam ubeđen. U to sam ubeđen, znači oni ipak sa tim detetom su od prvih njegovih dana idemo. Ne može da ta saradnja, interakcija sa trenerom može da bude itekako korisna. Pa to je onaj sportski trougao o kojem je pričala profesorica Ljubica Bačanić. Jeste, da, jeste. To je. Roditelj, dete, sportista. Tako. Da, roditelji nama u školi kriju, recimo. Čim proti? Za sve bolesti roditelji kriju, ne žele da im se zna da je dete bolesno. Znači, onda mi trebamo kao nastavnici da razmišljamo da li je bolesno, da li ima problema sa srcem, da li ima astmu, da li ima dijabet, da li šta ima. Da, ima li negativnih primjera, ali realno, malo pre kad sam govorio o onom timu, između ostalog, socijalni radnik je taj koji možda vam kaže, koji će da vam kaže ovako u četiri oka, to su njegovi roditelji, to su budale. I lakše je onda treneru da zna, makar da ne može da očekuje ništa. Ako je on ispitao celu tu situaciju, ovako da kaže, mislim, ja sam rekao potrebio ružan izraz, budala, to su roditelji koji, to je socijalni radnik, će da kaže pre da otkrije i da detektuje nego trener. I trener će do toga da dođe. Hoće to možda potroši puno vremena i ovaj, energije, a ovaj mu servira između ostalog i to. Koje se izdravlje deteta. Pa rizikuje se zdravlje, ali kažem, ako sa te strane već imamo informaciju, već to je, da kažem, prvi znak upozorenja, to su roditelji koji nisu, da kažem, neuračunljivi. Znači, ne mogu da računam da će oni da se ponašaju kao normalne, da kažem, zdrave ličnosti. Što znači da ja mogu da očekujem da mi je dete došlo, da možda nije ni primio terapiju, da možda, ne znam, nije ni doručkovo, da nije, mnoge stvari mogu da očekujem, znači, ako već imam tu informaciju, što on inače ne bi normalno očekivao, ko bi očekivao da roditelj ne brine o svom detetu, mislim da mu ne želi najbolje. Da li nam se tu vezane, kao nastavnicima fizičkog ruke, ovaj kolega to što sad upravo pita, da li vi imate neki model, eto, ovaj, neko vaše iskustvo, na koji način da probudimo svest? Onu sreću koju mi kao nastavnici u osnovnim školama imamo, to je da su deca više ni ne mogu da se oslobađaju fizičkog vaspitanja. Da li kroz seminarske radove ili na koji način moraju da budu aktivni učesnici u tom predmetu. I recimo zato imamo problem sa srednjim školama, gde se deca i sada masovno iz ovih ili onih razloga oslobađaju nastave fizičkog vaspitanja. Tako da
upravo kod gdje roditelj neće da se rađuje i on na pogrešan način štiti svoje, iz vašeg izlaganja smo shvatili, znači da pogrešno štitimo svoje dete. I on dođe sa lekarskim opravdanjem, zakon je takav, i oslobodi ga. Ja moram da kažem, znači moje mišljenje o tome, i tu sam se nekoliko puta uverio da to ima logike, najbolja stvar je biti, da kažem, principijelan i uporan i bez tenzije. Znači, razgovori više puta sa roditeljima, ali blagi razgovori. Znači, nama je svima problem, ja prvi, mislim, ja sam takav da hoću eksplodiram. Znači, ali kad su takve situacije, kada imamo takve, jednostavno svestan sam da time samo mu gore napravim. Znači, ako se posvađam sa roditeljima, ako mu kažem ti si ovo, ti si ono, najverovatnije sam ga odbio, znači, za stalno. A sa druge strane, ne znači da ću ja iako pet puta mu na fin način kažem da ću da dobijem, ali vredi rizikovati. Ja smatram da vredi rizikovati, kad nećemo mi ići sad po kućama da jurimo te roditelje, pa sad ne znam da upropasti svoj život da bi tamo njih edukovao. Naravno, kada stojaš dok lekar specijalista kada se uključi, pri čemu ja sam imala sličnu situaciju, ne radi se o dijabetesu, gdje naša učenica 3 godine kroz razmjene ispite zbog leukemije, dete nije pohađalo redovno, mi danas to je u 4. godini redovno. Međutim, sada ide redan. Gde je krenula kod mene i radi fizičko, gde sam se ja jednog trenutka pitala da li je dete sposobno fizički za uopšte da prisutuje času. Ja sam odmah nakon sledećeg časa dobila, ali od lekara opšte prakse, kompetentna nije za tu vrstu dijagnoze da se dete oslobađa fizičkog, bez ikakvog objašnjenja. Iako devojčica sve vreme insistira i nas dve tu malo već radimo, što je negde više na meni odgovornost. Da, kako ne, malo nego 100%. Da je meni sa koja potpisom i pečetom lekar oslobodio dete. To je problem. Od hematologa nema nikakav specijalista izvešta. To je problem. E sad, tu je problem što tu, koga sad tu kriviti, šta? Ne mora ni kriviti u stvari, nego šta dalje u takvim situacijama. Pored naše dobre volje i Ja, čini mi se, znači, uvek i po tom pitanju, ali i po mnogim drugim, znači, ljudi, ono ranije, ja nisam nešto da kažem pretjerano sujeverno, ali ono govore, Bog će to sve da vidi. Znači, praktično, Bog je u nama. Mi praktično treba da uradimo sve ono da mi budemo čisti. Da ja kad legnem uvečer, znam, uradio sam sve što je bilo do mene. To što sada nisam uspeo u tom slučaju, nije ni prvi ni zadnji slučaj, da nešto nisam uspeo da isteram. Ali ja ću leći, mirno ću spavati, ja znam da sam uradio sve što je do mene. Sa druge strane, ako ja nešto nisam uradio ili sam preskočio ili da tako kažem smuljao, to tog trenutka prođe i to nikoga, to drugi možda drugi niko nije vidio, ali ja govorim za mene, mene će da tišti. Mene će da tišti, ja zbog toga se osjećam loše, ja zbog toga praktično imam trpim posljedice, ja zbog toga ću da dobijem, pa karikira malo diabetes. Mislim da prava mera i pravi način razmišljanja je da mi uradimo ono što je do nas i da to, da tako kažemo, sa te strane, a čuda nema, mislim, čarobni štapić nema.